Računi za struju nisu svima dovoljno pregledni i jasno čitljivi, te se stoga neki korisnici električne energije žale i upućuju reklamacije. S druge strane, reklo bi se da nisu dovoljno informisani, da ukoliko nisu zadovoljni trenutnim garantovanim, imaju mogućnost da angažuju privatnog snabdevača električnom energijom. Jedan od najvećih u Srbiji je upravo Energija. Već na prvoj stranici računa kupac jasno uočava i jednostavno uočava koje su količine električne energije koje je on utrošio u datom mesecu, koliko je njemu fakturisano, odnosno koliko je novčano zadužen za tu električnu energiju, a koliko zapravo on plaća i za sve one prateće namete, bilo da se radi o pristupu distributivnom sistemu, to je trošak koji prihoduje distribucija, bilo da se radi o trošku akcize, PDV-a ili TV takse. Sama procedura promene snabdevača traje od 5 do 7 dana. Sve što je potrebno da uradite je da izmirite poslednji dospeli račun za struju. Tada se vrši uvid u vašu trenutnu potrošnju, a zatim pristupate potpisivanju ugovora. Više ne morate da čekate da uključite veš mašinu u ponoć da bi vam bilo jeftinije. Kao i što zimi ako se grejete na struju, vama će računi biti znatno veći zato što ceo dan vam radi peć, grejalice ili šta već. A kod nas možete da imate cele godine ujednačenu tu cenu. Znači, nećete zalaziti više u tu crvenu zonu zimi. Jedno od glavnih pitanja koje se postavlja je zašto i kada bismo trebali da promenimo snabdevača električnom energijom. Pravi trenutak je krajem godine, kad nam dolaze veliki računi za struju, kad nam dolazi hladnije vreme, sve to utiče na neki period kad bi se trebalo promeniti snabdevač struje. Zašto? Zato što mnogo domaćinstava, znači u tom nekom zimskom periodu, odlazi u tu crvenu zonu u odnosu na plavu i na zelenu, gde mi svi štedimo, gde trošimo manje energije, onda dolazi crvena zona i na osnovu toga bi trebali promeniti snabdevača struje. Novim zakonskim rešenjima više ne postoji jedan snabdevač električnom energijom. Tokom poslednjih nekoliko godina sve više potrošača koji se odlučuju za privatnog. Imamo već niz primjera da su mnogi kupci promenili upravo snabdevača i opredelili se za naše snabdevanje strujom. Imamo više stotina kupaca već sada u Srbiji i privrede i domaćinstava i oni su zaista zadovoljni servisom kojim Energija pruža. Ukoliko još uvek niste spremni da promenite trenutnog snabdevača, ne zaboravite da su među najvećim potrošačima u domaćinstvima sa klima uređajima, termoakumulacionim pećima, veš mašinama i mašinama za pranje sudova.